U gosti nam dolazi jedna izuzetno organizovana ekipa, to nije izgledalo tako na početku prvenstva, međutim oni su u finišu prelaznog roka došli do željenih pojačanja. To se videlo kasnije u radu kolege Đorđevića da je skockao ta pojačanja u svoj sistem i da je izuzetno kolektivno i takmičarski u nastavku prvenstva. Kažem, jedna izuzetno organizovana ekipa koja najviše preti iz prekida, najviše golova su dali iz prekida posle odlično ubačenih lopti od strane Krstića. Tako da kažem da su se stabilizovali u drugom delu sezone i polusezone i očekuje nas poslednje kolo, gde naravno da je naš cilj ovde da dođemo do 3 boda posle dugo, dugo vremena, svesni da protivnik ima slične ambicije. Mi smo imali određenih problema u prethodnom periodu i što se tiče oscilacije u igri i što se tiče povređenih igrača i kartona. Ja i pred utakmicu sa Novim Pazarom nisam trebao da tražim alibi u činjenici da je dosta igrača bilo pod stomačnim virusom, ali za ovu utakmicu moramo da pronađemo snage, znanje i moći da dobijemo kvalitetnog protivnika i da sa ta 3 boda mirnije, da kažemo, odemo na pauzu i na ono sve što nas čeka pred drugi deo prvenstva. Sigurno kad pominjem povređene igrače i kažnjene, da nismo imali priliku da u najjačem sastavu izađemo ni na jednu utakmicu, ali kažem, nema alibija ni za mene ni za igrače, već svi zajedno maksimalno borbeno. Očekuje nas težak teren, najavljena je kiša za petak, ali kažem, nema alibija, već 100% svih 90 minuta, ne samo jedno od poluvremena kao što je to često bio slučaj do sad. Svesni smo, znači, svojih grešaka koje smo pravili u prethodnim utakmicama, sa željom da ovoga puta pokažemo najbolje lice ove jeseni. Momci zajedno sa trenerima, kao ja, trudimo se da održimo neku pozitivnu atmosferu u slačionici. Trudimo se da organizujemo druženja posle treninga i van fudbalskih naših obaveza koje imamo u klubu. Tako da nadam se da će sve da prođe kako treba i da će utakmica da pomogne u tome da atmosfera bude još bolja pobedom, naravno. Da li je i kako je na vas uticala ova serija poraza koju ste imali? Pa, mnogo igrača se prvi put susreće sa tim nizom rezultata, da se ne lažemo, tako da verovatno je sve to novo za nas i mi smo i generalno mlađa ekipa, tako da treba se izboriti sa svim tim. Što ja mislim da ćemo mi uspeti, evo, počeš je već od ove utakmice u petak.